skladu sa prognozama dnevnih temperatura, a po najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda u narednom periodu, tačnije od 17. do 31. oktobra, prognozirane su dnevne temperature koje će biti između 17 i 22 stepena. U takvim trenucima, u takvim okolnostima, mi smo odlučili da, kao što se zaključak nalaže, javno komunalno preduzeće Gradska toplana prati vremenske prilike i da shodno tome postupa, odnosno da shodno tome počinje sa toplim probama. Šta zapravo znači ovaj zaključak, i pored toga naravno što zvanično grejna sezona bi trebalo da počne 15. oktobra, da se završi 15. aprila, ali i prema gradskoj odluci, to može kasnije direktor više, i prema gradskoj odluci, skupštinskoj gradskoj odluci, kada su temperature više od 12 stepeni, mi imamo mogućnost da isključimo grejanje. Ono što ja mogu da kažem i da garantujem jeste da se gradska toplana mora pridržavati ovog zaključka, da ćemo pojačano meriti unutrašnju temperaturu u stanu. Mi svakako nećemo dozvoliti da, ukoliko spoljašnje temperature budu niže od prognoziranih, da temperature u stanovima budu dosta niske, da nećemo krenuti sa grejanjem i pre 31. oktobra. Dakle, znamo svi kakva je trenutno svetska situacija, ne pričamo o situaciji u našoj zemlji koja je mnogo povoljnija od mnogih ekonomski snažnijih zemalja, kakva je situacija u zemljama u okruženju, ali ja bih apelovao na naše građane, sugrađane, da svi zajedno pokušamo da ovom periodu kada možemo nešto da uštedimo, da uštedimo. Dakle, ne znamo kakva će biti zima, ne znamo koliko će dugo trajati zima, sada imamo mogućnost da napravimo neku uštedu tih energenata. Ja ću vam reći da u ovim mesecima kada je temperatura iznad nekih 15 stepeni u odnosu na decembar i januar, potrošnja manja 3 puta. Dakle, za decembar i januar će nam trebati 3 puta više energenata nego što nam treba sada. Ako me pitate da li imamo dovoljno energenata, da, svakako za sada imamo dovoljno energenata, sva skladišta su puna, potpisan je direktor ugovor sa Užice gasom, kao i svake godine, znači za sada apsolutno nemamo nikakvih problema što se tiče snabdevanja samim energentima. Ako me pitate da li su cene energenata veće, da, cene energenata su dosta veće, što smo mogli da vidimo i kada smo pravili finansijski plan za javno komunalno preduzeće, pa se otuda javio i gubitak, pre svega zbog cene mazuta koja je otprilike 65%, ako se ne varam, veća u odnosu na trenutak kada ste vi pravili svoj finansijski plan. Cena gasa je u proseku oko 12% veća, a cena peleta je i do 80% veća. Sve to zajedno dovodi do toga da imamo ovu pozitivnu prognozu vremena i da možemo zajedno da uštedimo da bismo izgurali zimu i ne znamo kakva će biti.